gledalci, trenutno snimamo priču s jednim najmlađim našim fanom, našim Šabanom. Šaban nas prati na YouTube-u i on je imao volju da ga mi snimimo. Jel' tako, Šabane? Jesam. Hoćeš se, Šabane, predstaviti našoj publici? Hoću. Hajde. Nadimak mi je Šoci, a meni je pravo ime Šaban. Šaban ti pravo ime? Jesam. Po kome si dobio ime Šaban? Po Đedi. Po Đedi? A gdje mi reci šta radiš, Šabane, ova bicikla? Popravljaš šta? Pa ne popravljam. Prije imao babu u Konjević polju. Ja? Da se oće dole onoj džami. Imao radnju? Ja. Šta najviše voliš ti da radiš? Volim najviše tako kad dođem iz škole, uradim zadaću, odmah mi se jedem. Ja? Volim ovako malo pročetati. Nije baš sad, evo sad otkuće tam neđe, tam do one štali. Do štali tam malo da prošetaš. Ja. A gdje mi reci, voliš li ovako igrice kakve, igraš li šta? Pa volim, imam telefon, displej mu 200 maraka, tako nešto. Ja? 10-15 puta babu popravlju. Uuu, pa ti si košto onda, pa kako razbiješ tako? Pa što ćeš, ispanim. Ispanite? Ja. Kakav si u škole, Šabane? Pa dobar, danas dobio 5. Iz čega? Iz Bosanskog. Koliko imaš braća i sestara, Šaban? Imam jednu sestru, jednog brata i ja. I majka i otac? Ja. I ti gledaš moje videe što ja objavim, ja? Pa ja. I ti... Svaki, je. Ha? Ja kad ne bi kliknuo like i subscribe, ja bi crku. Ti bi crku? Ja. Znači, pratiš me od početka. I ti si imao volju ovako ja i ti malo da snimim, ja, i tebe da te objavim. Hoćeš li gledati i ovaj video? Hoću. Imaš li drugara, Šabane, ovdje? Imam. Imaš? Vodi jedna kurca, 8 godina, ja, imamo jedan drugar i još 2 ili 3 drugarice. Šta voliš da jedeš, Šabane? Najviše volim rižu, supu. Supa inače je dobra za kad sam bolestan, pojedem po 2-3 tanjira. Ko bolje volim... sluša, babo ili mama? Babo. Babo? Što? I treće najomiljenije jelo mi je pizza. Pizza ti je omiljeno jelo? A što sluša babo bolje nego mama? Mama hoće nekad jelo i da fisne, no? Pa ja. Ha? Babo, pitam ga, ćemo pizzu uzmat, viče kako god ti hoćeš i uzmemo čitavu ili komad. I ti... Vlasi kako kad. I ti zato voliš njega, jel? Ja. A jel nije to interes? Pa ha? Nije. Nije? Ti babu voliš, to ti više udovoljava, jel? Ali ja mislim da je to zbog interesa, nije iz ljubavi. Ha? Pa meni iz interesa i iz ljubavi. A iz ljubavi. A gdje ti meni reći, Šabane, brat ti popravlja svašta, radiš li ti pa šta ja ovako? Voliš li ti šta da popravljaš? Pa volim nekad, eto, imam sad jedno biciklo. Ja? Nađem bilo, bilo mi u šumi. Ja? Ja ošu izvuku i sad ga popravljam. Popravljaš. Šta voliš? Voziš biciklo, auto voziš? Vozim biciklo i ako hoćeš možemo ići i na igralište. Ja, hajmo na igralište, ja i ti da vidimo, ja, kako i na igralištu. I da ti pokažem jedno moje vozilo koje najviše volim da vozim ljeti. Ti najviše voliš? Ja. Da voziš ljeti? Ja. Pa koje? Hajde da vidimo. Sad ćemo mi ga pokazati. Vidiš onaj motor? Ja. Koji? Crveni ovaj dole? Ja, pored ovih kola, ovaj. Aha, onaj dole, kraj mješalce dole, jel? Ja. Hajde da vidimo šta je sa njega, Šabane. Znači, Šabane, ti moje video snimke sve gledaš? Sve. I sviđa li se ono što snimamo? Ha? Pa vo... Pa, bi li ti sa mnom išao ovako malo bi da snimaš? Bi. Evo, to je ta ljuta mašina. To je ta ljuta mašina? Ja. Ti ja nju... malo problema sa ovim. Kad ga spuštim, digne, počne gor. A inače, kad se ovo digne, daneš mu jači gas, ugasi se. Aha, pa hoće li sad upaliti? Ovu... Jesi probao sad hoće li upaliti? Pa ne znam, da li će. Znaš ti tu upaliti sam? Ha, pa vidi, možeš li. Ha, neće, nemoj nek babo pravi. E, ostavni. Pa, nema, samo gori ga. E. Eto ga. Gasa malo. Pa nema goriva. Nema goriva. Koji si razred, Šabane? Drugi. Drugi. Koliko imaš godina to, Šabane? Sedam. Sedam? Skoro punim osam.
uskoro puniš 8. A smijem te pitati, ima li kakvih simpatija ovako? Nema. Ha, nešto se smiješ? Ne. Ima li šta? Nema. Ja nam je drugo omiljeno vozilo. Koji? Ono. Traktor onaj? Da. O tipu voz... Ja najviše volim ove prave traktore, John Deere. John Deere? Jedan čovjek mi se ponudio, ja imao jedan mali, nema gume, nema ništa. Ja? Imao taj čovjek, ima kuću u Švicarskoj i dođe na godišnji odmor. Ja? I sad, on se ponudio da uzme onaj mali. Ja? Uzme, napravi mu gumu. Ja? I proda onaj, kupi mi i kupi ovaj, donesi. Ou, taj zeleni tebi donesi. Pa ja. Koja je to marka, je li to John Deere? John Deere, ja. A zato ga i voliš? Ja. A vozaš li auto? Imam jedno. Jedna, a frezu ovako neka sjediš? A. Šta voliš u životinju? Sjediš ono bijelu. E, ono je moje. Zna ono nekad ići 130, 140. Nemoj. A šta voliš u životinja? U životinja? Najviše volim cuku i macu. Cuku i macu. Ovako je ove male cuke najviše. Igrate li futbala ovdje? Pa nekad kad bude dolu nekom teren, dolu kasar, uzme čovjek dođe sa Mercedesom, uzme ova dva gola zato što su dovoljne veličine i širine za utakmica. Aha, šta ćeš biti kad porasteš? Koju, koju školu ćeš upisati? Još ne znam, odlučit ću se kad završim sve tri škole. A šta bi volio u životu da radiš, da putiš? Šta bi volio da budem? Ja, čim da se baviš? Ja bi najviše volio... Ako da bude mehančar. Koji babo? Ja. I da ovako pravim internet kad imam slobodno vrijeme. Ko ja ovako internet? Ja. Zapratite kanal Edović HD. I pratite nas i dalje. E, ti ćeš sa mnom da ako porasteš, ideš da snimaš priče. Može? Čim napunim 18, čim mama počne da sad pušta, da me pušta sad. Čim položim, ona mene pusti. Ja, da ideš? Ja. Hajmo da vidimo šta radi babo tam i ovdje. Sad smo upalili motor, Hazme. Dobre, on to svaki dan pali. Ha? Svaki dan palim, ali nemam goriva sad. Sada imam goriva, ja ga provozu. Ja ću sljedeći put kad pođem ponijeti ti goriva, može li? Može. I da ga palimo zajedno. Ja. Imam još jedno vozilo. Hajde. Trotinete li se nije napunio? E. Nemam punjača. Trotinjet, nemaš punjača? Ja. Pa što nije otac improvizovao neki punjač napravio? Ma bio mi brat kupio punjač i sjebu. Ima li u brata cura, jes primijetio? Ja, ima on da u školi. Ima, ha? I aj cura, može da bira. Ja, a vozi li brat kola? Vozi. Ej. On vozi kao Schumacher. Isto kada je imao 18, isto kada je položio. Tako vozi. Već se opustio, vozi s jednom. A koji je razred, brate? 9. A sad će on u srednju? Pa ja. A ti još imaš dugo? Je. Ne. Ti jebe valja s babom i mamom još dugo. Koje ti je omiljeno auto? Omiljeno auto? Ja. Pa BMW. BMW? Pa svi volite BMW-a, je. Ha? Pa ja imam na TikToku dokazano da Mercedes bike krene prvi, BMW ga pusti i onda vozač BMW-a, nećeš me sad i kad ga nagari, ode. A imaš malo i TikTok, pratiš tamo, ja? Ima li tamo Kasima? Ima li tamo Kasima pa na TikToku? Ima i tamo. Ali znači ja mogu sad pitati tu babi i mame da ideš sa mnom priče da snimaš. Pa ja. Malo još da porasteš da moreš stalak, a? Ja. Malo... Ma mogu ja njega isad nositi. Možeš isad nositi. U pravu si izvučemo pa ćeš nositi. Ja kad sam imao 6 godina. Ja. Klavijaturu ovakvu. Evo sad odavde do ovde ja je nisam mogao podići. A sad? Sad moreš sve? Sad mogu. Sve živo? Ja. Ništa, dragi pratioci, šaljemo vam selame i pozdrave, ja je moj fan, Šaban Dedić, a nadimak? Šaci. Eto. A cure, vi koji bude gledale, zapamtite ovog dečka, on kad poraste, on će da hara ovdje po Podrinju, jel' tako? Jasno. S BMW-om dobrim. Eto, to je to.